Ćao ekipa, ovde Vukašin Vujić, držat ću vam danas predavanje na temu dizajnera. Već postoji jedan snimak na temu dizajnera u okviru Tile centra, a ovo je druga tura iz prostora razloga što kad sam držao taj prvi snimak, on je bio, ta aplikacija je bila u beta fazi i bilo dosta grešaka, to je sad prepravljeno, sređeno i aplikacija bi trebala super da radi bez nekih većih problema. Na današnjoj aplikaciji ćemo praviti blog i blog listu. Poslaću vam linkove, kako se zove, ispod samog naziva videa. Poslaću vam link za Freemit, poslaću vam link do sajta, dakle pravimo blog. I poslaću vam link do Material UI, kako dođem do njega. Mogu bi da vam pošaljem i sam JSON file, koji, ili da, nek bude JSON file, koji će biti samo rešenje kako je sve ovo odrađeno. Ajde da ne pričam više naš dodatno, da mi krenemo, da pređemo na stvar. Ovaj sajt ovdje se kreće, kliknemo na Designs. Ovdje ću sada prenem, samo na brzinu ću da objasnim neke stvari. Neke osnovne stvari su već objašnjene u prethodnom videu, tako da bi preporučio da pogledate i jedan i drugi. Imamo search dugme ovdje u levom gornjem uglu gdje tražimo elemente. S lijeve strane imamo Material UI elemente i imamo HTML elemente obične. Razlikuju se po tome što su Material UI elementi ispisani velikim slovima, a HTML elementi mali. Ukoliko hoćete vidjeti dodatne karakteristike Material UI, samo kucate bukvalno Material UI, na primjer button, i on vas direktno upućuje na samu stranicu. Pogledate šta vam se nudi, koje karakteristike možete da imate, kako da sređujete itd. Kao što vidite, ovo vam se primjer sajta. Možete vidjeti ceo kod na ovo dugme i krenite u istraživanje. Mi ćemo danas praviti ovaj ovako jedan blog. Ništa specijalno, ali da vidite kako funkcioniše i kojom brzinom uštini možete da sredite i da završite, da imate prikaz samog sajta. Dizajner funkcioniše na temu, imamo, kao što sam napomenuo, Material UI, HTML elemente, Search. Imamo design deo, gde se drag and dropuje elementi. Imamo save and load, u suštini predstavlja mesto gde se sam file čuva u JSON formatu, dakle možemo da loadujemo, da ubacujemo određeni element, imamo mora biti u odgovarajućem JSON formatu da bi radio. I imamo export koji predstavlja u suštini gotov ispisan React file. Aplikacija počinje po default, imamo samo jedan div koji možete ovdje da vidite. I ovdje također, i on još nije predstavlja kontejner koji obuhvata sve što ćemo drag and drop, zato što React tako funkcioniše i on, kako se zove, mora obuhvatati ceo svoj sastav u okviru jednog kontejnera. Da mi krenemo malo na posao, da ne počnemo dalje, krenut ćemo da redom, idemo na HubSpot prvo da ubacimo. Da, oprostite, zaboravio sam da napomenem da, na primer, ću uzimam badge, imamo ovaj deo ovde, s njim ćemo se zabavljamo malo, to je tokom rada ćemo zabavljati i objašnjavati njegovu funkciju. Prvenstveno se ubacuje tekst i ubacuje karakteristike za odgovarajući element. E sad, krenemo mi prvo od naslova, taj naslov neka bude recimo H2. Uzmemo, prevučemo ga, pustimo, ništa se ne vidi, ali kada bismo otišli ovdje u okvir tekst, napisali šta je bilo HubSpot, ajde, HubSpot, on se pojavi. Tako da, u suštini, eto vidite, tako funkcioniše sama aplikacija, ovdje se traže elementi, drag and dropuju se ovdje, ovdje se vrše dodatne karakteristike i izmene. Sledeće što mi treba jeste ovaj
donja linija, to nam je HR element, njega prevučujemo i drag and dropujemo. E, sad ćemo se zabavljamo, pošto sama HR, kao što vidite, je siva i nije ono što nam treba. Tako da sad kliknemo na HR, ili možemo i ovde da kliknemo, menjate, vidite. Kliknemo na HR, ovde kliknemo na plusić, odravimo jedan style, otvorimo vetrično zatvoreno zagrada i sad krećemo da ga stilizujemo. Krenut ćemo prvo, šta bismo prvo mogli da odradimo, ajde da odradimo dužinu, znači ukucamo kao u principu key value vrednosti, tako s leve strane naziv, a ovde stavimo samu vrednost, stavimo 100, stavimo ovde opet plusić, onda stavimo ovde na primjer margin right, hoću da ga stavim na 100% da bi ga skroz pogurao levo i ovde ću da stavim još jedan plus border, ovo mi je svima vjerojatno poznato, kogod je radio CSS HTML ovo mora raditi, stavimo 3 piksela debljinu, stavimo solid da bude ravna puna linija i boja nam treba orange, da vidimo da li je to, to je to, ekstra, idemo dalje. Sledeće što nam treba je ovaj naslov, drugi naslov, to je malo veći, tako ćemo uzimo H1, prevučemo ovde i u suštini tu nema nikakve dodatne karakteristike da stavljamo, samo da ga ispišemo, kliknemo ovde kako je pisalo, ok, tako da, znači ten fresh ways to get, šta je bilo dalje, better results from your blog post, dobro, get better results from your blog posts, ekstra. E sada hoću da ubacim, ovo zaboravio sam moj tekst, ali mi je drago što sam ga zaboravio, prosto rada ćete vidjeti zašto. Stavimo P, treba jedan paragraf, desi, evo ga. Ja sad kad ga prevuče, dragujem ovde, on se ubacuje posle, jesam ja neće mi bude posle, hajde prvo da ubacimo sam tekst. Šta je pisao tamo? Marketing, 4 minuta read, dobro, znači marketing ili 4 read, dobro, e sad ja hoću da ono bude meni gore i u fazonu moram da promenim režim, pošto sad ovde se može drag and dropovati, ali se može i menjati režim. Šta sad tačno hoću da kažem, primjer, ukoliko bi ja uzeo sad ovaj P i prebacio ovde gore sa idejom da ga stavim iznad H1, on ne bi otišao iznad H1, nego bi otišao u H1. A ja neću da mi bude u H1, hoću da mi bude, neću da H1 bude parent element, hoću da bude cousin, kako da kažem. Da bismo ga izvadili, samo ga treba dragovati, dropovati u ovaj div u kom se nalazi. E sad, da bismo taj problem rešili, iznamo kliknemo na P, pa kliknemo na Shift i prevučemo ga na gore i pustimo. Možda nisam bio dovoljno jasan. Klikne se na element koji hoće da se promeni raspored, stisne se na njega, drži se taj levi taster, pa se onda stisne na Shift i drži, i onda dok se drži i levi taster na mišu i Shift istovremeno prevuče se na gore i pusti. Tako se promeni režim. E sad, ja hoću da sve to što sam sada ubacio, da ubacim u jedan div. Znači, ovo je varijanta, malo idemo na traške, ali nebitno. Znači, vidite sve što hoću da kažem, šta sam tačno mislio da kažem. Prevučemo div, ovdje na drag and drop, koji se magično nije pojavio, hoće to nekad tako. Aha, da, što je moja greška, ja se izvinjavam. On je trenutno u režimu da se ubacuje kao, kako se zove, da se ubacuje, da se menja raspored, tako da moram da ga promenimo režim prema što bismo mogli da ubacimo novi,
da bismo promijenili režim nazad na staro koje smo koristili na samom početku aplikacije, stisnemo Shift pa lijevi taster i da vidimo da li će sad teti. E, hoće. Znači, kombinacije. Ako vam nešto ne radi kako treba, neće da uđe određeni menad ili ovo, kombinacija je Shift i lijevi taster. Da li će s jedne strane, da li ćete prvo stiskati lijevi Shift pa lijevi taster i lijevi taster pa Shift. Tako da, zabavite se, igrate se malo. E sad, ja hoću u ovaj div da ubacujem ovako sve redom, tako da ubacim H2, pa ubacim HR, pa ubacim P, pa ubacim H1 i ja sam uspeo, da li sam uspeo da nešto zeznem? Nisam, yes. Tako da idemo dalje. Vidjeti zašto sam ovo kasnije radio, to mogu vam samo reći. Ideja mi je bilo da ceo ovaj tekst bude u jednom divu, a da ovo bude u drugom divu. Kako bi mogao lepo da iskoristi Flex ili Grid, vidjet ću tačno koji ću koristiti, da bolje bude raspoređeno na samom ekranu. A sledeći treba mi još jedan div, zato što hoću isto Flex ili Grid da ubacim i za ovaj avatar i tekst pored njega. E sad, avatar u suštini ću da ubacim čisto da vam pokažem kako malo ide korišćenje avatara i uopšte neke stvari vezano za Material UI. Iako ćemo ga kasnije tokom korišćenja samog Reacta uopšte u Visual Studio Code, to jest ili kom već tekst editoru budete odlučili da koristite koji imate, neće biti korišćen, ali nek bude sad ovako, idemo da se držimo kopiranja samog bloga, pa ćemo kasnije to izbacivati. Tako da, ajde da uzemo ovaj avatar, prevučemo i držimo i ubacimo u ovaj div. A sledeće što nam treba jeste da vidimo da li on jeste ušao je. Treba nam da sredimo taj sam avatar. Kako bismo ga sredili, kucamo avatar material UI. Da vidimo kako izgleda i da vidimo koje karakteristike možemo ubacivati u okviru njega. Odemo, spustimo se malo dole, treba nam najosnovniji. Vidite, ovdje imam karakteristiku alt koja predstavlja u suštini alternativnu verziju ukoliko se ne nađe putanja ka samoj sledeći. Znači src je putanja, a ovo je alternativa. Tako da, ajde da mi... Iskreno kažem, ne znam da li nam tačno i treba taj, ajde stavit ćemo taj alt, čisto onako radi reda, znači alt, lepa devojka, lepo devojka, dobro, lepa devojka, sad nam treba neka lepa devojka sa neta, idemo beautiful, woman. Treba nam neka slika. Uzet ćemo ovu, na primer. Idemo desni klik na sliku, pa copy image address. Vratimo se nazad ovde. Pa onda u okviru avatara kliknemo na plusić. Pa kliknemo na vrednost. Ne. src. Tako. I sada mi treba ovde link do same slike, to dobili smo. E sad vidjeli ste da ovde u suštini nismo koristili style, zato što su ove stvari vezane sa materijalom, tako da nije potrebno, ali možemo da koristimo style i to ćemo koristiti, čisto da bi malo sveli sliku da bude lepše. Uzimo style, vidite će se odatavna zagrada, ok, otvorimo ovde plusić, stavimo, treba nam na primjer width nek bude 80, pa ćemo da stavimo height recimo 70 i treba nam ovaj border u suštini da bismo da je zaokružili lepo da bude border i stavimo 1 pixel solid red.
tako. Šta nam sledeće treba? Malo teksta. To bismo mogli da ubacimo. Pa šta ga znam? Daj da ubacimo dva paragrafa, ali pre nego što ubacimo dva paragrafa, stavit ću ih u okviru diva jednog. Tako da se uzmemo div, prevučemo, ubacujemo div, da bude kazan avataru. I onda stavimo ovde jedan p i jedan paragraf, znači tako da paragraf prevučemo u div. Pozvemo drugi paragraf, prevučemo u div, kliknemo u div da uđemo. Ok, sada prvi written by Linda, da, to neću pisati. Pisat ću written by someone sa 2 t. Tako, i ovde ćemo da stavimo at someone. Sad hoću da mi se to promeni boja, hoću da bude greška. Znači style, potom zato nam veća zagrada, color, blue. To, e sad to treba, ček, zašto ti meni nema? Interesantno, ček. Zašto ti ne prikazuješ? Aha, ok. Space. Space mi je ovde fali, zato me nije prikazivao liniju, mislim, strašno. A da, bitno smo mi to brzo i efikasno rešili. Sada hoću da malo stilizujem da ovaj deo bude, da bude jedan pored drugog, u suštini. Ništa strašno. Da bismo to uradili veoma lako, to odem u div u kom se nalazi avatar i ovde i stavimo jedan style, otvorimo vitič za tvoju zagradu i stavimo display style reflex. I tada! Uspeli smo. Bilo je napeto, ali smo uspeli. Sledeće što sad hoću da ubacim, hoću da ubacim, kako se zove, ovu sliku, i pa to je to. Štino, ova ideja sa dropboxovima, pa šta ga znam, bacit ćemo, ajde to, čisto da imamo malo, da bude zabave. Ajde, idemo sad u suštini da vidim da li sam ja to sad sve lepo sredio. Baš i nisam. Ideja je bilo da ovaj div bude u ovom divu. Tako. Ajde, i sada hoću da otvorim, napravim još jedan div koji će biti u okviru ovog defaultno i hoću da u okviru ovog glavnog diva koji nam je dat da tu ubacimo jedan display flex. Vidite zašto sad ubacim, mislim jasno je, hoću da mi se, kao što sam podelio jedan po drugu, tako hoću da mi se i ova slika i sam Dropbox prijavi. E sad, Dropbox ću malo drugačije napraviti, ali ništa strašno. Uzet ću, zašto? Zato što hoću malo da koristim i Material UI da vidite kako to funkcioniše. Uzet ćemo jedan select i njega hoćemo da ubacimo u okvir ovo drugog diva. Zašto je meni baš tako otišao?
kažu vam slijevo. Ajde, sređivat ćemo to malo kasnije. Nego hoću sad da ubacim jedan image. Ubacimo image u okviru ovog diva i sad ćemo, dajte mi samo sekund vremena da vidim da, ok, ubacili smo image i sad hoću u image da ubacim sliku command running. Ubacit ćemo sliku, evo, recimo copy image address, odemo u ovde pa u image pa stavimo jedan src i stavimo sliku. Ok, to je to. Sliku ćemo malo stilizovati, u smislu ubacit ćemo jedan style, da je malo produžimo, da bude onako lepo kao što je na sajtu, na blog list sajtu, tako da bude i kod nas. Tako da, ajde da mu damo vid, ne znam, 250, da mu stavimo height malo duži, da ide do dole. Ajde, nek bude 300. Saš. I, u suštini, to je za image odrađena stvar. Sad ćemo da odemo na select. U okviru selecta ćemo da koristimo... E da, to sam možda mogao da odemo, da skoknemo na sama tile UI, da vidite kako... Mislim, pokazao sam za avatar, na isti fazon će biti i za ovaj select, ali ajde. Pokažem kako izgleda, znači select material UI. Dobro, kliknem, uđem ovde i ovaj, sad svašta nešto ima. Meni treba najosnovniji ovaj drop down menu koji će bukvalno samo, evo, treba mi samo taj select i menu items i ništa više. To je sad dovoljno za neki najosnovni banalni primer. Tako da ćemo, ajde mi to krenemo odmah da sređujemo. Select, što ne moram ništa da sređujem. Idemo menu item, jer nam je to trebalo, vidite, ovde dole. Menu item treba. I stavit ćemo menu item u select. E sad treba nam još svaki menu item, još nije ono element koji će se biti prikazati dole. Tako da nam treba, mislim, 4 komada, stavit ćemo 4 komada, prevlačimo i uđemo u jedan, stavimo value, enter, stavimo software. To sad ja već na pamet znam, ako treba na software, pricing, resources i partners. I ovdje ćemo isto staviti software. Na sledeći ćemo da stavimo value, baš i ne znam na pamet, pricing. I ovdje pricing. Ovdje ćemo da stavimo opet value i resources. I znači budemo lane.
tako, i ovaj poslednji partners, dobro. I sad kad bismo kliknuli u jedan drop down menu, imamo te ponuđene varijante. No što nisam ništa ne rade, ali u suštini, eto, na brzinu smo uspeli da uz pomoć samog dizajnera prekopiramo čitav ovaj blog i vidite skoro identično sve. Mislim da nisam tražio baš te prave slike, ali to nije ni bitno. E sad, način na kojem bismo mogli da sačuvamo, da imamo eventualno koristimo za neki budući period, i odemo na ovaj save and load, kopiramo, čitav ovaj moramo da ovako pređemo baš, pažljivo idete skoro do dole, jer može se desiti nekada slučajno scrollujete pa prekopirate i ovaj deo i to nije dobro. Kliknemo, otvorimo neki text editor koji imate, ne bi to možda čak i ovaj, notepad, ali nemojte. I otvorimo novi file, prekopiramo, sačuvamo, stavit ćemo ga, gde ćemo da ga sačuvamo, gde ćemo. Sajna i sad ga stavimo, zovemo fa, to je, pošto već imam blog, ono nećemo stavimo taj blog, nego ćemo stavimo file 1. Da, i mora biti nastavak .json, to ne zaboravite. Sačuvamo. Ok, i sada, ukoliko bismo se usudili, na primjer, otvorimo novi designer, enkara se, kliknemo i odemo ovde na save and load, kliknemo load file i u suštini trebali bismo da budemo u mogućnosti da učitamo čitav file. I tada, u suštini, eto, to je u suštini kreiranje jednog bloga. To ćemo kasnije raditi na drugim radionicama, za sad je ovo dovoljno. Pored ovoga što smo sad radili, hoću da odradimo i jednu blog listu. Ja ću da sad više nije potrebno. Napravit ćemo jednu blog listu. Blog lista ništa neće biti tako spektakularno. Nećemo tražiti neku specijalnu blog listu na internetu ili šta već, jednostavno samo ćemo da poređamo 6 elemenata i ja ću da iskoristim baš ovaj sam, kako se zove, raspored u okviru tilde, nedeljni, da napravimo toga jedan blog post. Pa da počnemo, znači u suštini treba nam prvo naslov neki, H2 recimo, bi dovoljno, prevučemo, kliknemo, tilde weekly, šta, tilde weekly classes, ok. E sad hoću da mi se to bude u sredini, tako da će to biti on text align, text align, i ovdje stavimo jedan center. Nešto nisam do... A da, eto, mislim čisto da vidite ukoliko nastavite style, mi onda samo ćemo se iskulirati, nećemo dati. Tako da zaboravio sam style da stavim, automatično zato zatvorenu zagradu. E sad mogu text align. Vidjeli ste također da nije text align, nego je text align sa nekim slovom, tako se generalno piše u okviru JSX, to je JavaScript jezik koji se koristi u Reactu, koji se koristi tako da istovremeno možemo pisati HTML i nešto što izgleda na div, bukvalno ima kao button syntaxu kao, ima nešto što izgleda kao na HTML, u suštini to je XML, ali izgleda kao HTML, ali nije HTML, to još nije JavaScript,
ali skoro sve karakteristike samog, kako se zove, HTML CSS-a možda tu koristiti. Idemo sad dalje, sledeće što hoću da, pošto ćemo, treba će mi div jedan, prevučemo. I treba nam sada jedan, sad šta sam ja tačno imao, card, to je opet u okviru material UI-a. Kao što sam rekao, kucate card, material UI i onda istražite, ja suštini sam već sad dovoljno puta uradio, pa ne moram. Da, ovo sad hoću card, bude u okviru diva. Kliknemo na card, e sad u okviru carda ja hoću da ubacim card media. Card media će biti u suštini za samu sliku. Da vidim samo sekund. Kliknemo na card media, pa na plusić, pa idemo na image. Sve vam to piše kako, šta treba da ubacujete u card media u material UI, tako da bez panike, sve ok, ni ja ne znam, to je već sam učin napomen koliko sam koristio ovo, tako da i vi ćete. Treba mi image i sada u suštini ponedeljkom u Tildi je veče zapuštanje gde se ekipa okupi ideje samo, kako se zove, ponedeljkom da bude druženje, druženje ponedeljkom uveče uz hladno pivo. Tako da ćemo da onda nađemo neku sliku piva. To je neka lepa slika. Koje ćemo pivo da stavimo? Ajde stavimo. Evo ovako. Ovo je kao druženje, pošto sam ideja druženja. Mislim, pivo ide uz to, ali druženje. Znači imamo copy image address. Odemo ovde i stavimo value. Pastujemo. Sad ne vidi se, ali ne brinite se, ništa, sve pod kontrolom. Zašto? Samo treba da sredimo. Malo da ubacimo određeno stilizovanje. Onda otvorimo i naš standardni style, to ste već sad naučili, ko papagaj ponavljam. Ali nebitno, to je ideja ovog videa, da nešto naučite novo. Otvorite style i stavimo ovde height. Ok. Pa stavimo 80. Pa stavimo width. I isto 80. To. Uštini, hoću da mi bude tih dimenzija slika. Pored card media hoću da ubacim i card action area. On mi je potreban. Vidjeti, card action area se koriste za ubacivanje typography card contenta i tako dalje. Tako da sad u okviru card action area hoću da ubacim card content. I da vidimo, vidite sad bukvalno to se ubacuju jedno u drugo. Sve ćemo se očuvati, sve ćemo poslati, tako da uopšte čak ako niste uspeli da ispratite, uvijek možete stopiti sad se nazad, da pogledate lepo, ali potrudit ćemo se da postavimo bar jedan link do neke slične ovakve odrađene, kako se zove, blog liste, tako da ukoliko baš jako ne želite da ispratite, da kucate, da imate gde da pogledate. Treba mi typography, on još nije prvenstveno za tekst, njega stavljam u okviru card contenta. Otvorim ovako. E sad, typograf po defaultu dobija taj naziv, ali to ćemo sve srediti. Samo sekund. Sad sledeće, kliknemo na typography. Hoću ovde da stavim gutter button. To ono što nije omogućava da bude dole pozadina, kako da kažem, pozadina ispod tipografije da se vidi, ništa specijalno. I ovde sad biramo kakvu vrstu teksta, variant, hoćemo da nam bude H6, čekao neki manji naslov,
I hoću još jedan tipograf da ubacim, da stavimo, kako se zove, kao neki tekst, ovo će biti naslov, ćemo staviti druženje ponedeljkom. A u ovoj tipografi ćemo stavimo varijant P. I sad mi treba još nešto, a da, ovaj guter. Bottom stavimo na true. I ovdje ćemo da stavimo nema učenje, samo druženje. E sad, zašto sam možda sad sve krenuo ovo da kusim, još zašto ovo što je block loss, hoću da vam pokažem mogućnost copy paste. Pošto jedin način da mi copy pasteujemo sa trenutno ovde jeste da se zabavljamo sa samim JSON-om, JSON formatom. Mi smo sad završili ovako jednu tu postavu, ali ja hoću da mi se izvrši postava da bude ukupno njih 6. Da bismo to radili, moramo da prvenstveno sačuvamo file, čekajte kako sad sam propustio, da zaokružim ovo. Znači opet markiramo polako, da ne zaokružimo ovaj desni props. Otvorimo text editor, otvorimo novi file, pasteujemo. Sačuvat ćemo ga, stavit ćemo ga file lista 1.json. Ok, e sad, ovo je sad malo, ali je ovo dugačno, sad zavite neku sliku, ovo sve što sad vidite, ovo je sve link za sliku, znači bravo slika. Sad hoću da kopiram u suštini ovaj card component, tako da sad moram da vidim gde se on završava. Stavio sam, vidite, kursor ovde posledite čase zagrade, iznad, to je card component, i sad treba da ga nađem dole. I tražim ga, evo ga ovde. Jedva se vidi, ali se vidi. Tako da ćemo onda odatle da vučemo skroz do gore. Bukvalno hoću da kopiram oko JSON fajla taj card i da ga pasteujem. Ovo pažljivo jako radite, jer jako lako možete da se okliznete, da nešto ne uradite dobro i onda vam je greška, a naći grešku je baš sačuvaj. E, aj sad da vam pokažem šta sam ja sad u štini radio, ukoliko niste slučajno ispratili. Otvorit ću još jedan designer. Uvijek tako praktikujete, otvorite ga dva put, nemojte preko ovog sagasiti, nešto menjati. Bolje da vam stoji ukoliko nešto niste dobro radili. Naprimer da ja sad nisam odradio, kako se zove, dobro ovo pasteovanje, bila bi ili greška ili ne bi učitelj, šta već. E, ovo sam teo. Znači jedan sam teo sam da, kako se zove, dobijem varijantu gde smo radili copy-paste i sad mogu samo da ispomeram, kako se zove, da promenim sliku, ovaj tekst i ostalo, ne moram ceo card content da ubacujem i sve ostalo, nego je ovako dobro. E sad, sad ćemo da vidimo, samo sekund, se razmišljam, zašto ovo meni ovako radi, a ja zaboravio da malo ovo stilizujemo. Ideja mi je bila da bude jedno pored drugo, zašto ovako odlazi. Sad ćemo da to sredimo, znači kliknem na div, pa ćemo, prošli put smo koristili flex, ajde samo koristimo grid, da se publika ne ljuti, vjerojatno ima ljudi koji favorizuju jedan, koji favorizuju drugi, tako da nek bude ovde grid. Znači idemo display grid, pa onda nam treba grid template columns, tako,
I sada mi ovdje treba repeat 3.out. Mislim, ne znam da li je potrebno sad da pričamo da šta ovdje kaže, bukvalno prikazujem i grid, a od sledeća kolona koliko hoćemo kolona, hoćemo se ponavlja po 3 kolone stalno i po auto dužina, to je koliko bi oni zauzimali. Hoću da ubacim malo razmaka, stavit ćemo kolom gap, pa ovde 10, pa hoću da stavim row gap, isto 10, i to je to. E sada, ovo mi je, ajde ubacim svi 6 komada, sad ću da se vratim ovde nazad i da opet pažljivo, znači stavio sam kursor ovde pored vidjeti zagrade gde znam da mi je izlazak, to jest aj bolje, ne tako, nije to dobar pristup, nego ćemo da tražimo da mi budemo sigurni gde počinje card, a card počinje 10 10 10, card strašno, ajde mislim šta radim baš, idemo crtalo f card, neću taj prvi, to jest moću drugi baš taj, i onda stavim kursor ovako ovde iznad, opponent card, prevučem dole, to jest da probamo mi to da nećemo tako, nego krenemo onda od dole na gore, možda neki bolji pristup. Ovako pažljivo ovo radimo da se ne zeznemo i dovde kopiramo, ok, sad smo lepo zaokružili, napad mi se desilo da sam nešto pogrešno zaokružio, šta već, i patio sam se 15-20 minuta dok nisam provalio gde je tačno šta. Sad bukvalno ponavljamo postupak, ne znam koliko sam sad već ovog puta radio, 4-5 puta, evo vreme još jedan, lako ćemo izbrisati. Ja mislim da je to to, ali ajde da vidimo, opet isto radimo, znači otvaram novi dizajner, svaki slučaj, ništa ne prepuštamo slučaju, i uzemo, loadujemo, smo filelist 1.json, da vidimo, da, mali problem je što sam ja zaboravio sad, evo kešine, zaboravio sam da ubacim kako se ovo što smo stilizovali ovde dole, dobro. Eto, to vam je malo greška, zaboravio sam na plan, treba i sačuvavati povremeno, tako da sad ću ja to brzo. Znači markiramo, odavimo nazvu text editor, ćemo imati jedan korak unazad, ali dobro. Na greškama se uči, to je deo programiranja. Kakvi bi smo mi to bili programirali, kad ne bi smo pravili greške. Ok, to je to, sad sam sredio, sad se opet vratimo nazad. I sada opet svijamo. Znači idemo u card, pokaži mi gde si, on kaže tu sam, i ja sada bi bilo,
Apple suštini na svu sreću, pa ćemo ga ovako zaokružiti. Nadam se da sam ga lijepo uhvatio. Card. Mislim da jesam, s obzirom da ovamo sljedeći počinje card ovdje. I sad samo treba da ga nađem gdje se on završava. Jesam ne kopirao, nadam se da jesam. Da vidim, nema način da vidite kako se završava, pogledajte na ono što ste markirali, znači posljednje. Kad je to sad sve isto. Dobro, ništa, ništa, sve ćemo biti lako. Znači opet kursor, pored vidjet ćete zagrade i ona će vam se prikazati gdje vam se završava ovaj drugi kart. I drugi kart se završava ovdje. Tako da je dobro što smo probavili. Tu stavimo još jedan. Pa još jedan, pa još jedan, pa još jedan. Ajde da vidimo da li smo sad dobro odradili. Jesmo, čak imamo jedan višak. Tako da, daj da mi to da mi to prepravimo. Sada sam onda da ga tražim nazad. Dobro, ništa, ništa strašno. Samo ćemo da idemo da ga izbrišemo. Sad ćemo i to brzo. Tako, evo ga, ovdje se završio, to počinje da vidimo da li je to sad ok. Opet loadujemo. File. Uspjeli smo. Sad ćemo da idemo dalje, da ubacimo raspored do kraja. A sljedeće što ćemo da ubacimo, to je ovdje subscribe u Python. Tako da ćemo, onda nam treba slika Pythona, recimo. Slike, slike. Slike, copy image thread i svišno koju ubacimo, nećemo, ova je lepši. Znači klikamo na sliku i ovdje na mjesto gdje image preslikamo, enter. Aha, dobro, dobro je, mislim da se slučajno zapucao, nije, klikamo ovdje, ćemo stavimo Python naslov, a ovdje ćemo da stavimo uvod u backend infra. Dobro. Sljedeće ovdje nam treba, to je Kotlin. To se radi sled sredom. Ćemo ovo, ovo je sasvim ok. Tako da bacimo sliku. Malo mi je internet sporiji, ne znam ja sam zašto. Se baca slik. Pa baš i nije. Tako da, kako se zove, probat ćemo neku drugu sliku. Da vidimo, možda će ovo bolje raditi. Sad ćemo da vidimo. Tehnički problema izgleda. Eto, jedan dobrih razloga zašto dobro smo se čuvali, jer ako vam se desi baš ovako nešto, da ne pukne.
dalje mi je jasno zašto ne učitava Kotlin fotografiju. Hajde sad tražimo Kotlin fotografiju dok ne nađemo, sad ćemo evo. Hajde ovo. Prosto ne mogu da verujem. Toliko ima problem. Sa fotografijom. Aj, ne znam, aj preskočit ćemo ovo za sada, pošto baš jako sad se nešto, ali ja sam uporan. Da li možda s mojom mašinom nešto nije u redu? Otišao je Kotlin na pogrešno mesto. Dobro, ajde sad bar znamo. Slika radi. Ja se izvinjavam vama, samo nisam očekivao da će ovako biti, da prostite za pucavanje. Dalje mi nije jasno zašto ovo ne funkcioniše. Ajde, vratit ćemo se nazad na tu samu sličicu. Sad ćemo ovde, ovde nam treba DevOps. Neka slika. Evo ova slika, na primer. To ćemo sad preko jednog Kotlina da prebacimo, koji smo jedva našli, ali dobro, preživit ćemo. Sličica baš nije, produžit ćemo je malo, čisto da se lepo vidi. Da produžim, ne da je. Dobro, ništa, ništa, ne damo se. Evo, dobro. I ovaj, kako se zove, to će biti ovako DevOps. Ovde će biti DevOps radionica. Šta je sledeće? To će biti, da, možda sam zaboravio da stavim dan u nedelju, a dobro. Ne morat ću dan u nedelju da stavim nekako. Dobro, aj prvo da pobacimo ove slike, pa ćemo onda ići dalje. Čujemo C++. On je petko, treba mi neka slika, slika. Izgleda, aha, dobro, dobro radi. Onda ćemo stavimo C++, a ovde C++ radionica. Sledeće što hoćemo da radimo je, to je web dizajn. Sada ću koji bi tu sliku mogla staviti. Stavit ćemo design, sve ne, stavit ćemo lepo sliku React, što i ka tome težimo, ka tome idemo.
Malo izgleda problem ima, malo kada ubacuješ preliku sliku, onda mu treba malo vremena da skonta, ili to, ili moj internet nešto ne radi. Ne znam. Ali, dobro. Ti živ. A, baš i nije živ. Ne, ne, živ je, živ je, dobro je, dobro je, ne da se, ne da se. Uspeti. Samo polako, imamo mi vremena. Nigde s nama ne žuri. Opet neće. Izgleda kad je prevelika slika, tu sam imao svojim kotlina. Ne da mi to izbacim. Da nađem neku manju sliku. Image address. Kom dođe mi da pastujem, da vidim koliko je. A mi se dao manje. Ok, ovo je malo bolje. Mada nije najidealnija slika. Ali aj sad već previše vremena odlazim na samu radionicu. Tako da će ovo biti dovoljno. Web design recimo. I web design radionica. E sad, pošto sam zaboravio, radim dan u nedelju, aj ubacimo druženje ponedeljku, sve to dovoljno. Python će biti... Aha, da zbrzim, stisnemo na enter, ja ušao i ovdje sam prebacio, dobro, ništa strašno, učim na greškama. Python utorak. Ovdje ćemo Kotlin Android sreda. Ovo ćemo da izbrišemo, što vidite da je šiznulo. Ajde opet da vidimo Kotlin. Kotlin, Kotlin, ne daš se. Svi su okrotili sam tebe. Šta kad se nama ide? Evo Kotlin. Image. Aj sad da ne ponovimo grešku kao što smo ovo, da mi vidimo koliko je to dugačko. Ok. Da, predugačko neće. Ovo. Ajde ovako, copy image address. Ok, ovo sam brzo pastovao, znači kraće. Tako da ovo taj sad za src, tako da ukoliko, hajde molim te brate. Kotlin se ne da. Ne da se Kotlin, pa to ti je. Hajde ovako. Ostavit ćemo to za neki drugi put, ostavit ćemo i... Oho, prežive. Oh, uspeh, uspeh. Dobro, dobro, svaki trud se nagradi. Tako da je to dobro. E, i da vidimo sa Kotlin sreda, to ćemo da bude... Android programiranje Kotlin, tako DevOps 4 C++
petak i web design subota. I ove i to je to, suštine, eto, mislim, to je sad, teo sam da prikažem kako bi sve to sve izgledalo. Znači, sva druženja su u 8 uveče, sem dizajna koji je u 6, subotom, ali suštine, redovno se objavljaju predavanja, kako se zove, na Facebooku, na sajtu i tako dalje. Tako da, to je to bilo u suštini, nadam se da ste uživali. Ja se izvinjam malo što su slike se sporije učitavale, ali nije moja krivica, nažalost, to je to baš nema krivice. Tako, hvala vam što ste bili i vidimo se u sledeću subotu u 6. Pozdrav!